I pozdrav svima ljudi. Evo nas ponovno u Nikro Gaming. Znači, danas igramo Minecraft Pocket Edition. Ali, danas igramo potpuno novu verziju 0.11.0. To je nova verzija. I morali bi startati sa... Nažalost, morat ćemo sve izbrisati ove svjetove. Ali vi ćete onda morat ćemo krenuti sa preživljavanjem iz početka, ali dobro, svejedno nismo puno snimili pa nije neka velika šteta. Znači survival, samo da ja napišem sebi. YouTube, dobro, da znam inače ono, da ne bi ušao. Šta je samo advanced, invite all. Flat i možemo, ja mislim, na infite. I idemo napraviti taj novi svijet. Ovo je nova verzija Minecrafta, znači najnovija koja postoji. Ali on nije ono što sam ja htio. Sada ovako, ovo vidi ga vuče. Vučko, znači, ali ipak to mi nije to. To nije to. To nije takav svijet kakav sam htio. Nego to treba old možda. To je to. Ovakav sam se htio. Pao sam. Pa kako sam pao? Znači, jutro je. Moramo početi nešto raditi. Nešto korisno, jel? Šta ovo je lupa? Tamo vidimo jednu ovcu, tu vidimo jednu kravu, ali moramo prvo drvo jedno podcijepat. Znači, ovo je treća epizoda Minecrafta, ali mi moramo krenuti iz početka, jer je ovo nova verzija. Biće zanimljivo u ovoj novoj verziji. Više se stvari može. Znači, možemo, ima sada... Znate da u staroj verziji nije postojala ona kao ona... Kako bi se reklo, zdjela. Ma ne zdjela, nego ono s čim uzmete vodu ili... Kako? Znate već. Valjda znate. Ono kad uzmete vodu u to. Kofa ili ma nije boca. Više kao neka čaša. I ima dosta još novih stvari. Ima sad i nekih novih stvorenja. Neki ima plavi, neki pauk. Ne onaj običan spider, nego neki blue spider, tako nešto se zove. Vidio sam, jesam išao na creative, pa sam tamo vidio šta sve ima novoga od one stare verzije. Šta sam sad napravio? Moram da ubijem ovcu. Begaš, begaš. Nećeš da pobegneš. Op. Kamo begaš, kamo? Koliko je brza ova. Sad moram sa rukom. Op. Di je? Ma ne. Kako begaš? Kam begaš, tako je. Vidi da vidimo krava. Evo ga, meso. 3 mesa smo dobili. Mesari smo postali smo mesari smo postali smo mesari. Zašto sam sad malo sam pjevo. Da vidimo crafting table. Da vidimo šta ćemo napraviti. Treba nam mač, kramp, sikirica, lopatica. Vidite, ima je ovo nešto. To nije bilo prije, to je neki brod. Vrata. Gornji prozor, ovo mi ništa ne treba. Česta, to će mi jednom poslije trebati. Vjerojatno sa štapićem. To ćemo teško razbiti, ali dobro. Tu vidim jedno drvo sa puno drveta, sa puno komada, ali dobro je što ima ovako puno drveća. To je vrlo dobro. Sad barem znam da imam tu dovoljno zalihe. Sad je, ovo je boljelo. Ajmo da pojedemo ovo. Evo ga. Ajmo ubiti ovčicu. Ovčica, evo vunice.
Evo vunice, tražimo ovcu. I usput hvala vam za, ne znam koliko imamo već, ne, mislim da imamo oko 430, 420 pregleda, to je dosta onako ok broj. Imamo 8 pretplatnika, ali dobro, meni ne trebaju pretplatnici toliko. Tako da. Možete biti zadovoljni što uopće gledate neki youtuber. Kad bi krenuo imao bi 5 pretplatnika, 6, ne bi više ni snimao. Jer bi mu bilo bez veze kako tako malo. A meni nije problem nikakav. Meni stvarno nije nikakav problem snimati. Samo ne mogu svaki dan snimati. Znate kako ja snimam, samo vikendom. Ali dobro. Šta je ovo? Pa koliko tu ima cvijeća nekakvog? Ja, što lepo to cveće. O, šta je ovo? S druge strane ovaj maslakač. Stoneflower. Pa dobro. Napravili smo oružje. Samo da vidim da mi je crafting table. Kako se ono baklje prave? Kako se radi baklje? Di je baklja? Evo baklja. Ja nemam ovaj materijal. Tu, ne. Imam flint. A za to treba coal, coal ili charcoal. A ja to nemam. Šta ćemo sad? Pa, ajmo malo prokopati dole. Ajmo malo, nećemo sa krampom, nego ćemo sa lopatom, a poslije ćemo kamen sa krampom. Da vidimo, ajmo mi ovako u širinu jedno, ma nećemo, 2 bloka, evo 2 bloka u širinu i idemo dole. Evo nas, tu smo kod kamena i sad idemo ovako. Bilo bi, ne znam, prefenomenalno da nađemo, na primjer, metal ili neku rudu. Ili bi upala krava dole. Ja, možda niste dobro vidjeli, ali ja sam vidio. Krava mi je došla. Šta je ovo? Ljudi, šta je ovo? Kakav je ovo kamen? Andesit, pa dobro. To sigurno nešto vrijedi, mislim. Sigurno se nešto može od njega. A nadam se da se može. Samo ne znam šta, ja nikad nisam vidio taj kamen. Neki novi možda kamen na Minecraftu. Ajmo pokupiti kad nam se nudi. Kad nam se nudi neću ništa propuštat. Znači, ne kao neki youtuberi, zapravo ne youtuberi, nego kao neki ljudi, vidu metal, a imaju ga previše i onda ga ne pokupe jer ga onako, puno ga imaju, pa šta će im. Jednom će im zafaliti opet. Ne znam šta je ovaj andesit. Ajmo do kamena, ja ne mogu ovaj andesit pokupiti. Nismo našli metal, ali smo našli taj andesit. Da vidimo šta se može od tog andesita. Ću malo ovako stranu prokopati. Šta je ovo? Sad ćemo se mi vratiti gore. Neću ovdje biti. Ali samo tu ću staviti sad samo na kratko jedan crafting. Pa da vidim, možemo kameni mač napraviti. Peć ćemo napraviti i kameni mač ćemo napraviti. I sad nam trenutačno ništa ne treba više. Šta pada noć? Ne. Idemo brzo ovako. A nemam vune. Kako se radi krevet? Brzo. Kako se radi krevet? Gdje je krevet? Tu sam ga vidio.
3 vune, black wool, bilo koje 3 vune i 3 drveta. Znači treba će nam još jedna vuna. Sad ćemo se mi ovdje zagraditi da nam ne bi neka čudovišta dolazila. Ovdje je sad mrak, sad se ništa ne vidi. Ali to bi bilo sve u ovoj epizodi. Šta? Ste čuli? Ništa to nije bilo. Dobro. To bi bilo sve u ovoj epizodi. Pozdrav do sljedeće!